Doktor, ovo je Branka. Vidjet ćete, ovdje kod nas će vam biti lepo. Ovo je mirno mjesto. Egyedül jött? Egyedül. Hozok egy betegfelvételi lapot, jó? Ezt ki kéne tölteni, jó lesz? Jó, köszönöm szépen. Beba je u popračnom položaju. To će biti carski rez, Zorice. Je li se desilo već nekada glavni ljekar pogriješio nešto? Ne razumem. Koliko je vaša početnička plata, Branka, kao medicinski sestri? Imajte poverenje u mene.